Novim rebalansom budžeta za ovu godinu biće omogućena izgradnja kanalizacione mreže u 10 najkritičnijih ulica u bloku 9 u Novoj Pazovi, što je i najveća investicija za ovu godinu koja će koštati 228 miliona dinara. Tu se radi i kišna i fekalna kanalizacija. Kad to budemo uspeli da završimo, ti ljudi koji žive u tim ulicama jednostavno više neće imati problem sa atmosferskim padavinama, koje će naravno se odvoditi kišnom kanalizacijom dalje. Na mestu stare školske zgrade koja je nedavno uklonjena biće izgrađena buduća zgrada gradske opštine Nova Pazova, što će značajno poboljšati kvalitet života sugrađana. Planskim dokumentom smo predvideli da to bude javna namena jer smo aplicirali Vladi Republike Srbije inicijativu koju smo usvojili mi na našoj skupštini, podneta je Vladi Republike Srbije za dobijanje statusa grada Stare Pazove. Samim tim, kada Stara Pazova dobije status grada, Nova Pazova dobija status opštine. I negde smo tu parcelu predvidili, da kažemo, budućnost, ako do toga dođe, a nadamo se da hoće, negde je izvesno 2020. da Stara Pazova dobije status grada. Zamisao je da tu bude sutra gradska kuća koja će imati sve prateće sadržaje koje su potrebni za funkcionisanje jedne gradske opštine. Konkretno zamislili smo da to bude biblioteka koju smo imali na centru, pa je zbog izgradnje zgrade premeštena, mi bi vratili u sam centar. Imali bi sve prateće ispostave raznih šaltera koji će omogućiti građanima da ne moraju da idu bilo gde, nego da sve završavaju Nove Pazovi. Pored toga, sistem javnog osvetljenja u Novoj Pazovi, ali i u ostalim naseljima, biće rekonstruisan i zamenjen LED rasvetom. Najvažniji je moment da mi iz ovih sredstava, preko 50 miliona koje sada izdvajamo za potrošnju i za zamenu, mi ćemo, znači, iz tog dela finansirati ovu zamenu s tim što ćemo, znači, smanjit ćemo negde za 60-70% te troškove. Iz tog smanjenja troškova, odnosno tu razliku, nas će faktički narednih recimo 4-5 godina koštati isto, ali ćemo u tom roku isplatiti potpuno novu javnu rasvetu. Kod nas u mesnoj zajednici u Novoj Pazovi imat ćemo najmoderniju tehnologiju koja je primenjena u mnogim zapadnim zemljama. Dobit ćemo tu LED rasvetu sa kojom ćemo smanjiti troškove plaćanja ulične rasvete i smanjit ćemo broj kvarova na istoj. Kada je u pitanju ova mesna zajednica za ovu godinu, planirana je izgradnja trenažne hale i pešačko-biciklističke staze od bazena do ulice Miloša Obilića, a odvojena su i sredstva za izradu projekta koji se odnosi na izgradnju javnog osvetljenja na kružnom toku kod kompanije Deleze.